Sad, jedno pitanje, s koje strane voliš? Jesi pogodio? Da. Ali koraci su bili. Dobar dan svima. Počinjemo jednu novu epizodu. Kakvu epizodu? Epizodu, to će biti serijal kratkih filmova. Nisi mi ništa rekao. Ne, ti si u glavnoj ulozi. Pa ne bi ja, ček. Dobro, ajde, okej, ajde, ako je... Dobro, malo mi je neugodno, znaš. Ne mora ti šta biti neugodno. Life coach. Baš onako, znaš, kao neki marketinški, kao, znaš, PR, ovo, ono... Čekaj, ćeš reći da prodajemo maglu? Kao ne želiš da se misli da prodajemo maglu? Magla svuda, magla... Što? Bodika u žicu. Prva epizoda je mogla biti vrlo skoro, nadam se da će ove epidemiološke mjere popustiti, jel? Pozdrav i uskoro se vidimo. Ćao!